Vlasnik televizije Prva i B92 Srđan Milovanović podneo zahtev kompaniji SBB da za distribuciju ta dva kanala u buduće plaća 38 miliona evra godišnje umjesto do sadašnjih 3,5 miliona. Ponuda sa novom cenom stigla je pre 50 dana, odmah nakon konkursa za dodelu nacionalnih frekvencija. Zbog nerealnog zahteva Srđana Milovanovića, kompanija SBB primorana je da od 28. oktobra obustavi emitovanje programa Prve i B92. Koji su razlozi da se cena distribucije poveća za 11 puta i da li je uvećena samo za SBB? Gost Novog dana je advokat te kompanije, Miloš Stojković. Dobro jutro i hvala vam što ste u Novom danu, da pokušamo da razumemo šta se dešava. Dakle, zato što kako je došlo uopšte do situacije da Prva i B92 traže za ova dva kanala i još tri kablovska, je li tako, 11 puta veću cenu. Dakle, da li je SBB pokušao da pregovara, da vidi šta je razlog? Da, suštinski pitanje razloga zašto neko uvećava cenu 11 puta stvarno nije na onome kom je ponuđena, nego onaj koji nudi. Dakle, pravo pitanje je zašto Prva i B92 sada toliko cene svoj program u odnosu na prethodno kako su ga cenili. Tako da to je prevashodno pitanje za njih. Ali ono što jeste interesantno i zanimljivo, da vi imate na jednoj strani isto lice koje je i krajnji vlasnik dve nacionalne televizije, dakle nosilac dve od četiri dozvole, i da jednostavno vi na tom tržištu zapravo imate na delu nekakvu svojevrsnu zloupotrebu tržišnog položaja. Jednostavno određujete cenu mimo neke logike i kriterijuma i uvećavate 11 puta bez nekog realnog objašnjenja. Ali samo SBB-u ponuđena ta cena, znate to? Pa to mi nije zaista poznato, ali SBB-u ističe ugovor, pa je to sada postalo aktualno za SBB. Ono što ne razumemo, kako se uopšte gradi ta cena? Dakle, ako neko, mi znamo danas da je sve poskupelo, ali sad ovdje imamo poskupljenje od 1000%. Dakle, kako se gradi ta cena koja se nudi? To je jedno jako kompleksno pitanje. Verovatno je pitanje pre svega da li je kvalitetan programski sadržaj koji vi nudite svojim gledaocima, da li investirate u program, da li su to raznovrsni sadržaj koji na neki način ostvaruju javni interes i tako dalje. Postoje različite načini kako logično možete da dođete do te cene, ali kažem, u ovom procesu nismo do sada dobili neko objašnjenje zašto je cena toliko puta podignuta. Nema objašnjenja. A sad, ajde da pokušamo da protumačimo i tajming. Dakle, u saopštenju se isto kaže da je zahtev stigao pre 50 dana, dakle, uporedo sa, zapravo posle konkursa za dodelu nacionalnih frekvencija, gde je vlasnik obe televizije, da ponovimo to, Srđan Milovanović, dobio dozvole da koristi javno dobro. Šta nam taj, jel može tajming nešto da nam kaže? Da, ono što je zanimljivo kod obrazloženja REM-a, verovatno se sećate toga da su ove televizije koje su dobile nacionalne dozvole uverile REM da će dati neke višestruke benefite za gledalce. Evo, mi smo sada dobili višestruku cenu, 11 puta veću, ali šalu na stranu. Da, ta dva momenta su se zaista poklopila, dakle, isticale su stare dozvole 4. augusta, dobili su umeđu vremenu nove. Opet se desilo da jedan vlasnik ima pod kontrolom, dakle, dve televizije. To što je onako jako problematično iz aspekta medijskog pluralizma, a naročito kada sada vi imate tu situaciju da praktično bez ikakve kontrole, bez ikakve ograničenja, moguće postaviti cenu koju neko misli da vrede ta dva kanala i da na konto toga jednostavno se ultimativno postavlja prema operatorima, što mislim da nije dobar put. A i evo, imali smo već nekoliko sati posle saopštenja SBB-a reakciju iz REM-a, predsednice Saveta REM-a. I kako ste razumeli tu reakciju? Pa kao stajanje potpunosti na stranu nacionalnim televizijama. Suštinski, ona se uopšte nije dotakla pitanja zašto je cena uvećana 11 puta, nije se time ni bavila, govorila je samo o navodnim manjkavostima u zakonu. Ono što jeste implicitno potvrdila da je SBB sve uradio po zakonu, zato što jednostavno nije dužan da prenosi ova dva kanala, ne mora da ih prenosi u svojoj mreži,
a ovaj, naročito ako vam dođe zahtev da je nešto 11 puta skuplje od onoga što ste plaćali. Pa mi, recimo, mislim, iz našeg privatnog života, zamislite da vam jedan mesec dođe račun za struju koji je 11 puta uvećan, umjesto 1000 dinara plaćate 11.000 dinara. Kako biste se vi osjećali, kakva bi bila vaša reakcija? To isto može da se prenese na ovu ravan odnosa između kompanije. I sad, 11 puta za nešto, ajde i ovo da objasnimo, kada televizija ima nacionalnu frekvenciju. Tako je. Ona može da bude gledana i bez kablovske, jel tako? Dakle, sobna antena, obična antena. I onda, koja je tu logika da tražite ovoliko povećanje kada... Pa evo, ako pričamo o način kako funkcionišu nacionalne televizije, on je u velikoj meri različit od onoga kako funkcionišu isključivo kablovski kanali. Dakle, kablovski kanali se primarno finansiraju od toga što im plaćaju operatori za prenos, dok nacionalni kanali koji su dostupni i slobodni u etru se mahom finansiraju iz oglašavanja i to je gro njihovih prihoda. Dakle, to je suštinski ono kakvi su biznis modeli te dve vrste pružalaca medijske usluge. Sa druge strane, zaista nacionalne televizije koje su dobile nacionalne dozvole se nalaze slobodne u etru i njih gledaoci mogu da primaju putem najobičnije antene ako imaju odgovarajući uređaj. Da li je to set-top box ili novi televizor, potpuno je sve jedno, ali da, taj signal je besplatan i može se preuzimati iz etra. I ako to uzmemo u obzir, ako uzmemo u obzir pitanje kakav je primaran način finansiranja televizija sa nacionalnom dozvolom, onda tek nam dolazimo do potpuno zbunjenosti, nedoumice kako je uopšte formirana ta cena i zašto je se došlo do tih 38 miliona 1000% veće uvećanje. Pa evo, iz ovih pet pitanja koje sam postavila, stvarno i dalje ostaje to pitanje kao misterija. Pa ajde onda nekako da zaključimo. Mi se ovdje stalno bavimo opstrukcijama prema medijima, prema našoj kući. I da li je ovo jedna vrsta, da li tu vidite opstrukciju prema SBB-u? Znate kako, ovdje imamo, opet ponovit ću, dve od četiri nacionalne televizije. Znači, ako gledamo po broju dozvola, to je 50% dozvola. I sada iz te pozicije neko dolazi i daje vam ponudu, koja je, dakle, na prvu loptu neprihvatljiva, niko ne bi prihvatio ponudu koja je 11 puta veća. I sada zaista može da se i tako protumači da jednostavno je data ponuda da se ne bi prihvatila. To je zapravo jeste jedan vid opstrukcije i naravno, kao što sam rekao, SBB, odnosno operator, to ne mora da prihvati i na kraju jednostavno je odlučio šta je mogao da odluči u toj situaciji. A to znamo, do 28. oktobra, posle više ne. Hvala vam što ste bili gosti Novog dana. Hvala vam. Miloš Stojković, advokat SBB, govorio je za N1. Vi ostanite uz nas.